Kao tajni policajac, Boža Spasić je stajao iza spektakularnih akcija protiv takozvane neprijateljske emigracije. Vodio je ne samo aktivnu propagandu, nego je često sa reči prelazio na dela. Zapravo, čak ni sada ne sme da kaže šta je tačno i kome radio, pošto se to i dalje tumači unutrašnjim obračunima među neprijateljima Jugoslavije. Božo, ko je pucao na Pavelića? Jeste vi ili četnici? Ne, uvijek se to, sjećam se jednom, bila neka pucnjava. I zove podsekretar za državnu bezbednost, bio tada Zdravko Mustać, to je znači neki 80. kasnih godina, i kaže, je li ko je pucao ili ko je ubio ovoga, jedino što možda mu odgovoriš ubica. Znači, ko je pucao, ubica je pucao. A kada je ovaj slučaj o kome je reč Pavelić, u svakom slučaju da je tadašnja UDBA, kasnije se zvala služba državne bezbednosti, da je tadašnja UDBA svakako tražila Pavelića i to ne da ga je tražila, nego je činila sve načine da dođe do njega. To su radile tada sve službe, posebno Mossad i tako dalje. Pomagale su nam i druge obaveštene službe u tom smislu. Mi smo tražili pomoć i mi smo u svako doba praktično znali šta se događa i gde je Pavelić, ali se tražila neka zgodna prilika da se on ščepa. Bila je ideja, koliko se ja sjećam... Da se otme kao Ajkman i da mu se sude. Neke papiriće koje sam ja video ili neke beleške i tako dalje, to je daleka prošlost i tako dalje, ali jednostavno je bila ideja da se on dovede, jer je za Paveliće se vuklo mnogo drugih glasova. Nama je bio cilj, recimo, otkrivanje takozvanih tih koji su pacovskih kanala, vatikanskih kanala. Bilo je otkrivanje priča o tome da je ogromna količina zlata državna nestala, da se krije veliki broj zlikovaca oko njega sa njim i dalje mi smo dobijali, znači čim smo dobijali, znači smo imali jako dobre veze kod njega, dobijali operativne informacije da on ima oko sebe tih svojih nekih bivših komandanata, Luburića i ostali, koji prave svoje organizacije i koje ne postaju, nego su zapravo ekstremne organizacije. Mi ih odmah svrstavamo u terorističke organizacije i u tom smislu svaka služba državne bezbednosti, svaka služba bezbednosti ima legitiman cilj da eliminiše takve posebno vođe svega toga na bilo koji način, što kažeš ti, ili ćemo ga oteti, nije bilo malo da smo oteli, evo Pero vjerojatno zna, možda mu je sljedeća knjiga, pošto vidim da se time bavi, kako smo oteli Popa Draganovića, je li tako? A možda je bio i vaš, pa je dobrovoljno došao. Možda i došao sam, nema veze, ali kažem, znači svaka služba ima taj neki cilj u kome jednostavno ima zadatak da preseče tu aktivnost i kada si rekao sve moguća, ja isto tvrdim da se znalo u svako doba gde i šta ko radi. Jedino nam se dogodilo toj službi državne bezbednosti 72. 71. godine, kad je upala grupa Raduša, da mi zapravo nismo imali dobre informacije, jer je taj ustaški teroristički krug se krenuo iz Australije, izgubili smo ga u Francuskoj i jednostavno smo ga tek našli u Bugojnu. To je jedino kad nam je promaklo. Božo, budimo ozbiljni, zar to vi niste organizovali? Ne. Mi to, kamo sreće da smo mi, onda bi to bilo, otkrili bi se mnogo punih stvari, ali ne bi niko poginuo, nego bi samo izginuli oni, vjerovatno, koji bi pucali i tako dalje. Jednostavno, to je bila vrlo dobro organizovana, mislim, jedna od najbolje organizovanih operacija koja je ustaška emigracija teško izvedena.